Najveće je zadovoljstvo kada se pronađete u onome što radite, a ujedno od toga možete i da živite. Zato je važno i pažljivo izabrati. O svojim izborima u ovoj emisiji Znanje i manja govore. Nikola Milanović iz sela Zabrega kod Paraćina, kako se mogu iskoristiti prirodni potencijali i od ribnjaka napraviti dobar biznis. Goran Eror, predsednik organizacionog odbora Rivičke vinijade, kako sačuvati tradiciju i pomoći malim proizvođačima u prodaji sa kućnog praga. Dragana Milosavljević, svoje veštine i ljubav prema tradiciji utkala je u seosko domaćinstvo Reku na Bregu. Slavna Slavujević, kako je postala ljuta sremica i zašto misli da siromaštvo rađa kreativnost. Daniela i Nenad Ratkovi Starčeva, o mikrobilju kao superhrani i izvoru zdravlja. Evo nas na kraju druge nedelje posta. Ekipa Znanje i manja vas podsjeća da ne zaboravimo ko smo, šta smo i gde su naše svetinje, poput manastira Namasije u selu Zabrega. Krivudavom makadamsko-šumskom stazom uz nabujalu reku Crnicu stižemo do ovog zdanja o kome se još uvek malo zna. Imamo podatke da je manastir počeo da se gradi 1375. godine. To je godina kada se gradi manastir Avanica. Te godine počne da se gradi i manastir Petruš. Manastir je na jako dobrom mestu, na jednoj krivini gde reka pravi jedan veliki usek. I na ovom mestu smo otkrili pre nekoliko godina, kad smo iskopavali kanal za drenažu i hidroizolaciju, otkrili smo jedan zid koji nas otprilike vodi u neku dalju istoriju, što to može da bude period Rima na ovim prostorima. Konkretno, Namasije je najveći manastir u klisuri Crnice. I tamo postoji manastirska peć koju ste videli. To je bilo mesto gde se pekao hleb, spremala hrana i kovalo oruđe, znači jedna multipraktik varijanta. I postoji podatak da su monasi iz svih okolnih manastira Petruškog vlastelinstva dolazili u Namasiju po hleb. To bi se otprilike u današnje vreme moglo reći kao neka centralna pekara. Kažu, bila jedinstvena i u ondašnjoj Evropi. Udruženje Petrus uz pomoć folkloraša iz ovog kraja sakupili su novac za rekonstrukciju krova i konverzaciju fresaka. Smatra se da je u manastiru nekada živelo 11 monaha. Vrlo interesantno reći da smo ovde isto prilikom tog kopanja pronašli 11 skeleta koji su bili izuzetno očuvani, koji su zlatno-žute boje i sahranili smo ih ovde u jednoj zajedničkoj grobnici pored Paraklisa. Manastir Namasija je dosta poznat manastir i po ostalim nekim stvarima. Ovde ljudi dolaze pre svega za port. To je nešto što smo čuli od naših starih, a sama crkva je posvećena Svetom Nikoli, Svetom Nikolaju, Mirlikijskom čudotvorcu. Osim što se trudite da ga očuvate i sačuvate ovo kulturno-istorijsko nasljeđe, vi se zapravo trudite da ga oživite, da manastir bude dostupan široj javnosti i ovde se zapravo organizuju brojne manifestacije, je li tako? Jeste, ovde se puno toga organizuje. Konkretno, u samom selu dosta manifestacija, a kod samog manastira organizujemo književnu koloniju Namasija i likovnu koloniju Molitva pod Petrusom. Tako da, eto, neki kulturni život je ovde, da kažem, jako bogat, ali smisao svega toga je da se promoviše kulturno i prirodno nasleđe Petruškog kraja i same klisure Crnice. To je nekako, to su nekako postavili za cilj u svemu ovome. Selo Zabrega, vidimo, netaknuta priroda, Crnica je čista da može praktično da se voda pije, ali ono što je najvažnije i za razvoj i samog sela, pa i seoskog turizma, jeste što ovde ima ljudi. Da, ovde ima ljudi, prvenstveno imamo puno dece. Selo ima negde oko 180 domaćinstava i imamo puno dece, u osnovnoj školi nekih 30 mališana do 4. razreda i u selu imamo preko 20 porodice sa 3 dece i 4 porodice sa 4 dece.
Koliko ima domaćinstava ili potencijalnih gazdinstava koji se bave već seoskim turizmom ili su na neki način se spremaju? Pa evo, imamo trenutno jedno domaćinstvo koje je u proceduri registracije. Čekaju da izađe, podneli su nadležno ministarstvo zahtev za kategorizaciju seoskog turističkog domaćinstva. I imamo još nekoliko porodica koje su u pripremama da hoće da se bave tim nekim ruralnim turizmom, ali postoje tu neka pravila, ima to sve na sajtu Ministarstva turizma, gde mogu da vide šta je sve potrebno da bi se kategorizovalo ili seosko turističko domaćinstvo ili apartman za smeštaj gosta. Mnogo gostiju, mnogo manifestacija i mnogo tih planinara, tih organizovanih grupa koji u toku leta dođu, a ovako ljudi, mnogo izletnika, recimo ovde nekad u toku letnjih meseci zna da bude preko 100 ljudi. Ljudi dođu porodično sa decom i provedu ceo dan, a kažem, imamo taj kanjon Crnice, kulturno nasleđe, to planinarenje stazom Petruških monaha, ta planinarska akcija koju smo krenuli pre 11 godina. Za 11 godina kanjonom Crnice, to je stazom Petruških monaha, prošlo je 135 organizovanih grupa planinara iz raznih krajeva Srbije, a imali smo gosti iz inostranstva. Znači, ovde može da se proba sveža pastrvka, može da imamo lepu planinarsku šetnju i da se obiđu ovi manastiri. Šta još? Pa ovde imamo, može da se proba i hleb, može da se proje nekako zaštitni znak ovog našeg kraja. Imamo 4 vodenice u selu koje melju to projino belo kukurizno brašno, ali sve više i više ljudi seju raž i pšenicu, tako da se ovde melje integralno pšenično brašno, raženo brašno, žuto kukuruzno. Kažete, dosta grupa ste proveli ovuda, pa leti nekad oni ovde i zastanu i okupaju se. Šta im se najviše dopada? Najviše im dopada ta netaknuta priroda, mir, šum reke i evo u toku letnjih meseci, naravno kada Crnica nije mutna, mi ovde pijemo vodu iz reke. Znači, postoje mesto u Srbiji gde možete da pijete vodu iz reke. Voda je za piće prve kategorije. I što je najinteresantnije, imamo puno sportskih ribolovaca. Crnica je voda prve kategorije, da ponovim još jednom, gde imamo autotonu vrstu, pastrmku potočaru, sa crveno-crnim pegama i još nekih zaštićenih rečnih riba, kao što je potočna mrena ili krkuša, zatim klen. Prednosti reke Crnice iskoristila je i porodica Milanović iz sela Zabrega. Nikola Milanović je završio višu tehničku školu, osnovao porodicu i bavi se poljoprivredom. Njegov otac je sagradio ribnjak, a Nikola je pre 5 godina nastavio posao. Ovo je porodični posao i zapravo je sve započeo vaš otac. Pa kada je to bilo? On je počeo to nekih 92. treće sa uzgojom pastrmke. Bavio se time nekih 5-6 godine i onda je zbog prirode njegovog posla prestao sa radom sa uzgojom pastrmke. I onda kad sam ja završio školu, smo opet pokrenuli ovaj biznis. Bila su ovde dva bazena samo, pa smo proširili kapacitete na ove postojeće. Sad imamo tih 5 bazena ovde, jedan ispod 6. koje za sada zadovoljavaju naše potrebe. Reč je ovde naravno o kalifornijskoj pastrmki. Pa kakve ona uslove traži i šta voli? Pastrmka traži pretežno čistu vodu, da uvek bude protočna, jer iz nje je potreban kiseonik da bi stvarivala hranu čime je hranimo. I naravno velika higijena, non-stop mora da budu bazeni čisti, jer kroz prljavu vodu dolaze i neke bolesti koje napadaju njen metabolizam, pa je onda lečimo, da do toga ne bi došlo, onda uvek gledamo da sve bude pod kontrolom. Čime se kalifornijska pastrmka hrani, šta ona voli? Pa ona je grabljivica, kao i rečne ribe što postoje grabljivice. Ona jede koncentriranu hranu koju nabavljamo iz uvoza za sada, kod nas je nigde ne proizvodi, znači samo time hranimo. Naravno, zavisi od granulacije kako je. Kad je mlad, sitnija, onda tako sve povećavamo kako raste riba, dolazi do nekih 4,5 mm granule. Koliko je potrebno kalifornijskoj pastrmki od bazena do tanjira? Kod nas, u našem slučaju, gde kupujemo mlad, uglavnom od nekih 5-6 grami, treba nekih 7-8 meseci da stigne prvi neki kontingent, ne stigne sve, ali to mi prvo što stigne klasiramo, prebacimo u druge bazene i onda kreće u prodaju. Da. Evo, rekli ste 6 bazena, to nije ni malo
malo? Je li imate nekakvu računicu koliko je to ribe na godišnjem nivou? Pa na godišnjem nivou sad sve zavisi od godine, plus minus, to je živa stvar, ne radi se o nečemu. Nekih 15 tona proizvedemo trenutno. Dobro, i kažete sve prodate? Pa prodamo sve, da. Imamo dosta mušterija tu iz sela, iz okolih mesta. I sve ih je više koji dolaze kod nas da kupe ribu za svoje slave. Pored ribnjaka, tu je i dedina vodenica i restoran. Pa Nikola planira da pored ukusne ribe i domaće proje, turistima ponudi i smeštaj. Sagrađena je 36. a renovirana je 92. godine, kako je sada stanje u vodenici. Ali ono što nije menjeno, nije menjen način mlevenja. To je ostalo isto od prvog dana, tako se melje i dan danas. Da. Evo vidimo da sva tri točka rade, je li tako? Da. I svaki ima svoju namenu. U svakom da meljemo različite žitarice. Najčešće se melje kukuruzno, belo brašno ili projino brašno narodno poznato. Melje se i pšenica za integralno brašno. Tu nam dolose ljudi i svoje žitarice koje se melje za stočnu ishranu. Kukuruz, ječam, pšenica, ova, zražda. Eto, imate brašno, imate ribu, lepo ide proja i riba. Pa je li ima šanse da se malo okrenite nekom seoskom turizmu? Ima, ima. Već su, je, u pripremu je restoran. Radimo na tome polako. Trebalo bi da bude otvoren uskoro, ali veći deo posla smo završili, ostale su neke sitnice, tako da... Kada mislite da bi to bilo? Pa možda već naredne godine. S obzirom na to da u selu ima dve vodenice, jedan poljoprivrednik, početnik i učenik srednje ekonomske škole ima nameru da brendira svoje brašno. Nikola, koliko imaš godina? 16 godina. Dobro, i u koju školu ideš? U ekonomskoj školi u Paraćinu. A smer? Turističko-hotelijarski tehničar. Da. Evo, ovo iza nas je sve tvojih ruku delo. Koliko ari je ovde u pitanju, malo blizu hektara, je li tako? I šta si sve obavio pred zimu? Da, ovde ima 90 ari, skoro hektar. Obavili smo oranje, zimsko oranje pre nove godine, da spremimo zemlju za kukuruz. Sada u martu, aprilu. Za setvu. Da. I juče si takođe dolazio, imao si obaveze. Da, imamo ovde jedno parče pšenicu da bacimo đubre. Nije slučajno što mi držimo ovaj kukuruz osmah. Planirate da ga posejete. Zašto? Da, to je naša domaća vrsta koja ima 8 zrna u redu. I sadi se ovde u našim krajevima. To su naši preci isto sadili i to smo uzeli od njih i sadimo i mi. Sejete ovu našu vrstu zato što je treba sačuvati i zato što ona je stvarno drugačija, otporna i jako je dobrog kvaliteta. Pa reci mi kako ste prolazili ovih godina, kako ste bili zadovoljni prinosima? Da, s obzirom da je prošla godina bila malo sušnija i imali smo po hektaru 2,5 tone, što je dobro za tu godinu. Tako i za ovo područje generalno? Da, s obzirom da su malo... Nije plodno zemljište baš kao nekim drugim krajevima, da je drugačija klasa zemljišta, bilo je dobro. Ti imaš ideju da napraviš i etiketu, je li tako? Da, radimo na tome da napravimo naš, kaži ga, brend. Imamo registrovano poljoprivredno gazdinstvo i dalje da se razvijamo i da sadimo i više kukuruza i sve. E, i koliko je kilo? Pa kilo ide od 120 do 150-170 dinara. I koliko si ti lično prodao? Pa sad... Otprilike? Otprilike jedno 300-400 kila smo prodali. Pa dobro, to se traži. Traži se. Za održavanje zdravlja trošimo voće i povrće. Narod koji troši ove zalogaje rađa sportiste. Trošimo 125 kg povrća po stanovniku u godini. Potrošač hoće kvalitetno povrće poznatog ukusa i mirisa. Zato su odgovorni stručnjaci. Mesto instituta je u tim istraživanjima, u toj budućnosti, u stvaranju novih sorata,
sorti i hibrida koji će biti kompatibilni takvim uslovima, koji će odgovoriti i prinosom i kvalitetom takvim uslovima. Uspeli smo ove godine da prodamo seme, jednu količinu semena na svim tržištima, u svim zemljama u okruženju, znači ceo Balkan smo pokrili, a isto tako da udvostručimo prodaju semena na domaćem tržištu. Postoje neki proceduralni problemi za koje se nadamo da će naše ministarstvo uspeti da ih uskladi, odnosno imamo obećanje da će u toku ove godine to biti rešeno, da ćemo od iduće godine moći nesmetano da izvozimo seme i u zemlje Evropske unije. Četiri su povrtne vrste po kojima se poznaje ovaj institut. Možemo li jesti paradajz kao jabuku, kao nekada? Cilj svakog selekcionera jeste da zadrži ukus, miris i specifičnu aromu koju su imale nekada dobro poznate stare sorte. U prvim ciklusima selekcije selekcionisane su sorte, kasnije i hibridi, koji su imali kvalitetan ukus, miris, aromu specifičnu, koju smo uspeli da zadržimo i do današnjih dana u našim sortama i hibridima. U novim fazama selekcije, obavljena selekcija i oplemenjivanje u smeru odabira onih genotipova koji imaju veći sadržaj suve materije, koji su pogodni za preradu u industriji. Naš cilj je da selekcionišemo sorte i hibride koji će imati veći sadržaj likopena zbog specifičnog svojstva ove materije, pogotovo u skladu sa ovim, nažalost, u poslednjih par decenijama, ekspanzijom malignih oboljenja. Paprika je obeležje Srbije od juga do severa. Moćan zalogaj kada paprika ima ukus kao nekada. Imamo ove godine novu sortu Moravska lepotica koju smo plasirali na tržište. U tipu je kapije. Plodovi su izuzetno dugački, sa debelim perikarpom, dvostrano spljošteni. Takođe su izražene širine. U tehnološkoj zrelosti su tamno-zelene boje, što je specifično. U biološkoj zrelosti su karmin, crvene boje jako intenziteta, tako da su i privlačni na tržištu. Odlična je za otvorenu proizvodnju. U punoj agrotehnici daje i do 50 tona po hektaru ploda. Ova paprika Moravska lepotica je zadržala sve osobine po kojima smo mi poznati i po čemu je naša paprika karakteristična. Ima i visok sadržaj suve materije, tako da je pogodna za pečenje, lako se ljušti, pogodna je za pravljanje ajvara i ostalih proizvoda, tako da je namenjena pre svega za industrijsku preradu. Ovako spremljena salata, srpska salata, je najmoćniji izvor vitamina C, značajno u zimskoj ishrani. Kako povećati sadržaj suve materije u kupusu i tako poboljšati njegovu hranjivu vrednost? Sagledavajući sve te činjenice, potrebe tržišta i to da inostrana konkurencija nije eliminisala sve te benefite koje ima nacionalna selekcija, ja sam sa kolegama uspeo da selekcionišem novu sortu kupusa koja ima visok sadržaj šećera i ima veći potencijal za prinos zbog svoje morfologije. Iskoristili smo jedan genotip koji ima erektofilnu rozetu, znači uspravljenu rozetu, što će omogućiti da sutra sa nekog ekstenzivnog sistema gajanja pređemo na poluintenzivan ili intenzivan sistem gajanja. Umjesto 30.000 biljaka moći ćemo da proizvedemo na istoj površini 45.000 do 55.000 biljaka. Glavica je zbijena, prosječna težina je negde oko 1,7 kg. Sadržaj šećera se kreće od 8 do 9%, a to je jedan vrlo impozantan skok u odnosu na svetski prosek. Svetski prosek šećera u kupusima kreće se negde oko 4%. Mi smo znači uspeli da rešimo kvalitet, ostaje tradicionalna kvalitet, onaj koji je potreban. Rešili smo potencijal za prinos. U saradnji sa međunarodnim partnerom rešavamo i otpornost na bolesti i stres. Kada bi dinja, koje se ne možemo najesti, bila topiva u ustima kao sladoled, a da plod ne puca. U Institut za povrtarstvo smo prošle godine plasirali na tržište novi hibrid dinje pod imenom Sremica. Selekciju u institutu na dinji radimo na kvalitet ploda i na prinos. Jedini hibrid domaći na našoj nacionalnoj sortnoj listi i jedini hibrid koji je ikad kreiran u Srbiji, a koji se po karakteristikama može da parira sa stranim hibridima.
plod dinje u toku sazrevanja ne puca. Ima izuzetno aromatičan mezokarp sa visokim sadržajem šećera koji se kreće oko 14 stepeni Brixa. Struktura mezokarpa je jako privlačna. Znači, nije ni onako žilav mezokarp kao što je kod nekih stranih hibrida, a nije ni mekan kao kod ananas dinja, nego je taman takav da vam se topi u ustima. Vrednost poljoprivreda jedne zemlje merimo prema upotrebi deklarisanog semena. Ovde se uzgaja seme za seme, dakle deklarisano seme, strateški proizvod karika u lancu ishrane stanovnika. Priroda nam nije poklonila znanje, nego seme. Zato naša snaga nije u oružju, nego u nečem drugom. Ratari će i ove godine imati subvencije od 6.000 dinara po hektaru i 3.000 dinara za dizel gorivo, saopštila je ministarka poljoprivrede. Preuzete obaveze oko isplate iz prošle godine će biti završene zaključno sa 15. martom. Najavljeno je da će u okviru trećeg javnog poziva u projektu konkurentne poljoprivrede, koje realizuju Ministarstvo i Svetska banka, biti na raspolaganju 12 miliona evra. Na ječmu koji je zasejan u Vojvodini primećeni su simptomi mrežaste pegavosti lista. Na nekim parcelama zaraženo je i do 100% biljaka. Primećeni su i simptomi pepelnice žita, gde se procenat zaraženih biljaka kreće do 60%. Uočeni je veći procenat biljaka sa simptomima sočivaste pegavosti ječma kao i rđe ječma. Preporuka je da čim se bude moglo ući u njive, da se uradi hemijska mera zaštite. Osiguranje ovogodišnje proizvodnje je jedan od poslova koji poljoprivrednici i osiguravajuće kuće treba da obave do sredine maja. Mera zaštite nije zaživela među gazdinstvima u Srbiji, a poseban problem je što se poslednjih godina ne povećava broj osigurane stoke, iako Ministarstvo poljoprivrede svake godine nudi povrat dela novca za osiguranje. Na ratarskim usevima primetno je poslednjih godina povećanje osiguranih površina i već je dostignut nivo od oko 12% od ukupno obradivih površina. Osiguranje stoke stagnira. Poslednje procene su da svega 5% gazdinstava sa stokom osigurava životinje, i to selektivno. Posredstvo Ministarstva za brigu o selu, 60 vojvođanskih zadruga do sada je dobilo bespovratno ukupno 768 miliona dinara. Među njima je i zemljoradnička zadruga Zrenjanin, koja tim sredstvima gradi novo podno skladište za 1400 tona žitarica. Vrednost investicije je 400.000 evra, 25% sredstava obezbeđeno je iz sobstvenih izvora, 25% iz konkursa Ministarstva za brigu o selu, a 50% od kredita banke. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke novih pčelinjih društava i opreme za pčelarstvo u 2023. Za ove namene planiran je iznos do 30 miliona dinara. Bespovratna sredstva za investiciju mogu iznositi do 60% od ukupno prihvatljivih troškova. Minimalan iznos je 50, a maksimalan 300, odnosno 350 hiljada dinara u zavisnosti od kategorije korisnika koji konkuriše. Konkurs je otvoren do 7. aprila ili do utroška sredstava. Završeni su radovi na čišćenju kanala za odvodnjavanje u selu Mokrin kod Kikinde. Ovaj kanal je godinama bio ekološka crna tačka u selu i mesto za stvaranje divljih deponija. Nakon radova povećana je protočnost kanala, što je za građane veoma važno jer prolazi kroz selo. Očišćena je deonica u dužini od 4 km, a na toj trasi izvađeno je 70.000 kubnih metara mulja i 13.000 kubnih metara rastinja. Cena kukuruza na produktnoj berzi u Novom Sadu iznosila je protekle nedelje 26 dinara i 80 para za kilogram. Cena pšenice se kretala od 27 dinara i 50 para do 28 dinara za kilogram. Cena soje je bila 64 dinara i 50 para. Cene su bez PDV-a. Žene na selu su majstori kreativne ekonomije. Odlično se snalaze u organskoj proizvodnji, starim zanatima, a svoj puni potencijal najbolje pokazuju u seoskom turizmu.
Dragana Milosavljević, tiha ali radoznalog duha, u okviru svog domaćinstva uredila je etno kutak po svojoj meri, ali i meri gostiju. Toliko imam tih starih stvari očuvanih i potrudila sam se, pošto ja, ne znam, mene to posebne emocije me vežu za te stare stvari koje su radile naše bake, moja mama je, na primjer, taj ćilim kala. Meni je žao da to ostane negde u zaboravu. Želim da to ljudi vide, te narodne nošnje, da vide razvoj, da vide sofru za kojima sofra je nekad povezivala ljudi. Porodice oko sofre su se skupjali. Imali ste prve goste, kakva su neka i vaša i njihova iskustva? Pa, svi su zadovoljni. Zadovoljna sam naravno i ja kad je gost zadovoljan i kad ode sa rečima hvale i uzme broj telefona. Onda meni je to najveće zadovoljstvo, pošto sad smo krenuli, kažem. Prve goste smo imali prošle godine jula, zatim krajem avgusta i sad sam imala u zimskom periodu isto goste koji su bili oduševljeni prirodom, ambijentom ovde u samoj kući, onda prirodom pored reke, u selu samom i tako, a naravno i hranom. Ja sam ih dočekala sa domaćom hranom, pripremljenom našom, što mi proizvodimo sa pićima, likerima i tako. Bili su prezadovoljni. Puni ste planova i za ovo donje dvorište. Šta ste tu osmislili, kako će ono da izgleda? Pa, sad je u fazi sređivanja dvorišta, znači da zasedimo travu, parkove, ima još nešto da se odradi prilaz do reke, stepenište, dva letnjikovca planiramo. Planiramo da odradimo za jedan dečji kutak, tako reći. Već smo nešto pripremili, kućica je tu za decu, igraonica, da ljudi koji dođu, porodični ljudi sa malom decom, da imaju, da uživaju i oni, a i deca. Planiramo bazen da stavimo, tako, premda je reka čista, pošto u samoj reci se kupaju sva naša deca, tako da mogu i sami naši gosti da budu kupači preko leta kad dođu u letnjem periodu kad je voda topla. Zajedno sa suprugom sve više vremena provode u prirodi i u spravljanju domaćih specijaliteta. Nebojša, jeste vi, osim što ste glavni finansijer, rekla bih, vi ste i glavni majstor u kući. Sve ono što vidimo od drveta, kamena, cigle, vi to radite? Pa radim. Uglavnom svašta, sve. Su to neke sve vaše ideje? Pa neke moje ideje, malo ženine ideje, ali uglavnom većinom nešto sam radim. Osim toga, vi se bavite i proizvodnjom pića, je li tako? Pa imamo svoj kazan i pečemo. Štivu, lozu, krušku, dunju. Likere žena pravi. Ona proizvodi likere. Višnja, malina. Je li imate nešto svog voća? Imamo. Imamo 7 are samo. Vinograd, a imamo voćnjak malo više. Šljivu imamo dosta. Koju šljivu? Pa ima čačanska rodna i čačanska lepotica. I ima nešto stare ranke, ali mnogo malo. Sa gostima se počne prvo sa rakijom? Pa uvek prvo rakija počinje i onda na kraju vino. Da. Šta drugo je? Šta im se dopada od rakije? Više šljiva ili dunja ili kruška, je li tako? Uglavnom ljudi šljivu. Vole. Šljivu, a i krušku. Pa, kako ko? I vi ste zamislili da imate jedan svoj deo, jedan podrum piće, je li tako? Jeste, to sad trenutno radimo. Neki podrum piće, bit će tamo da ljudi koji vole da uživaju malo. Usto jako piće. Da degustiraju. Da, na to mislim. Da. Evo, ovo je, Dragana, nešto od vaše ponude. Je li ima ovde nešto što je specifično za vaš kraj? Ima. Da. Uvek ima. Uvek ima. To je projino brašno, u stvari proizvode koje mi proja. To je, imamo vodenice i to je, znači, neizostavno na svakoj trpezi. Bez proje nema ni slavlja, niti dočeka gostiju i bilo čega. Ima kačamak, to su neke savremene projice. Vanilice, to je naš stari kolač koje su naše bake proizvodili i tako. Naš domaći hleb, proizvodi sve naši i tako.
Dobro, recite mi, evo, sve češće viđamo pihtije u ponudi koje su jedno vreme bile zaboravljene ili ih gosti baš traže. Obraduju se kad ih vide, jel? Da. Pa mi ih često preko zime pripremamo. Inače, mi sami volimo, a i gosti kad budu došli mi pripremimo. Žene dobro znaju da veličina kućnog budžeta ne zavisi samo od dobre plate posla, već i umeće da od jednog dinara štednjom stvore tri. Ova životna kalkulacija posebno je svojstvena ženama na selu. Siromaštvo rađa kreativnost, pa se u mom slučaju to i potvrdilo. 2017. godine počela sam, eto, sticajem okolnosti, sa celih 2000 dinara početnog kapitala koji su u tom momentu bili čak za dokupljivanje nekih ljutih papričica koje nisam imala u svojoj proizvodnji. U krajnjem, jednostavno, time se ni danas ne bavim. Za kupovinu ambalaže i svega ostalog što je u datom momentu trebalo da svojih prvih 40 teglica plasiram. Zašto je onda samo desetina ukupne imovine u vlasništvu žena? Pitanje je kojim je otvoren skup Žene na selu danas i sutra u organizaciji Privredne komore Vojvodine i Dnevnika Poljoprivrednik. Kada se udruže, brendiraju i postanu prepoznatljive, žene se susreću sa novim izazovima. 50 godina u Staparu niko nije seo za razboj, mi smo prva generacija. Međutim, obuka je teško zato što je ćilim izraditi jako spora i zahtevna tehnika i da bi jedna žena savladala ovu tehniku potrebno je dobrih 6 meseci. Nama bi bila potrebna pomoć državnih institucija, te žene koje mi treba da obučavamo, da njima ta obuka bude plaćena. Jer 6 meseci neko da ide u obuku, znači i danas se brzo živi, žene odlaze onda u fabrike i opet ćemo doći u situaciju da ćilim padne u zaborav jer nema ko da nastavi. Kako premostiti jaz između malih poljoprivrednih gazdinstava i državnih politika? Kao primer dobre prakse nametnuo se model Agencije za ruralni razvoj Inđije. Opština Inđija ima bazu podataka poljoprivrednih individualnih proizvođača koje smo mi sa našom IT agencijom umrežili tako da svaki poljoprivrednik kada se raspiše bilo kakav konkurs dobije SMS poruku na svoj telefon. Naravno, bilo je to da kažem, jako velik rad i napor zaposlenih agencije za ruralni razvoj, gde smo mi neposredno ulazili sa anketom u gazdinstva, onako ko je hteo da nas pusti, ko nije, većina slučajeva smo bili ispoštovani tako što su nam dali podatke o svom domaćinstvu, dali su svoj kontakt telefon. Kako je to prethodnih godina rađeno, tako i ta baza rasla. Sada svako ko promeni broj telefona prvo dođe kod nas da nam javi da je promenjen broj telefona, kako bi mogao da bude u toku i kako je važno da ta informacija stigne što pre do njih, kako bi mogli da reaguju. Zašto bi žene trebalo da osim vlasništva i upravljaju firmama? Mi smo do sada preko 2 milijarde dinara u prethodne 2 godine plasirali preduzećima, mikro, malim, srednjim preduzećima i zato nam je jako važno taj pravni status preduzeća i zato taj moj poziv ženama da otvore što veći broj firmi, jer s time stiču mogućnost da mogu učestvovati na našim konkursima kojih ima mnogobroj, dakle podrška ženskom preduzetništvu, podrška socijalnoj ekonomiji, podrška razvoju infrastrukture, turizmu, podrška privrednim društvima u oblasti subvencionisanja repromaterijala. Dakle, široka je lepeza, ali nam je taj pravni status neophodan i zato je moj poziv ženama da otvaraju što veći broj preduzeća. Misija nam je sve vreme da pomognemo malim proizvođačima i zanatlijama i svim ostalim nekim manjim privrednicima. Da bismo to učinili, morali smo da pokrenemo još nešto i odatle je proistekao Startup Bazar koji pokrećemo i radit ćemo ove godine. Konkretno ove godine 6 puta će se desiti u Novom Sadu, gde će privilegiju imati ljudi koji su registrovani do 2 godine. Imaće mogućnost da se prijave ljudi koji se nisu prijavili na prvi bazar u mesecu i tek onda ostali izlagači koji su već stalni izlagači. Zašto u ovim kategorijama? Da bi opet došlo do razmene iskustava, znanja, da bi jedni druge podržali, jedni drugi naučili, osnažili. Dobre rezultate ekonomskog osnaživanja žena dale su i mere Ministarstva poljoprivrede, kao što su dodatni bodovi na konkursima ili pravo na veći procenat bespovratnih sredstava.
I mi intenzivno radimo sada na tome, posebno kroz platformu e-Agra, gde smo i uvideli koliko nam je bilo važno da naši savetodavci na terenu pomognu našim poljoprivrednicima, ali smo uvideli takođe da pri pisanju projekata, posebno pri apliciranju za IPARD, našim poljoprivrednicima je potrebna pomoć. Iz tog razloga ministarstvo je prepoznalo tu situaciju i mi ćemo u okviru naših poljoprivrednih stručnih službi, kojih ima 34 na teritoriji naše zemlje, priključiti po još jednog ekonomistu koji će se upravo baviti pisanjem tih projekata i koji će pomagati našim poljoprivrednicima kako za male biznis planove, ali tako i za veće. Ministarstvo za brigu o selu je do sada podelilo 1600 kuća, polovina je u vlasništvu žena. Inicirano je uvođenje garantovane socijalne penzije za žene koje nemaju ni imovinu ni penziju, a starije su od 65 godina. Predloženi iznos je 100 evra. Cilj je da ekonomski snažna žena na selu, pored rada u domaćinstvu, nema potrebe za dodatnim poslom. Daniela je iz hobija pre 5 godina zakoračila u svet mikrobilja, zagonetku prirode, da u malom sačuva moć znanja i zdravlja. Mikrobilje je važno iz prostog razloga što sadrži mnogo vitamina i minerala u vrlo malim dozama, u smislu porcije koje je neophodno da pojedete u toku dana. Znači, to su neke gramaže od 50 do 75 grama gde ćete uspeti da nadoknadite sve ono što možda nećete sa kilogramima neke druge salate, jer ni fizički ne možete to sve da unesete u toku dana. I iz tog razloga, u zavisnosti od vrste, preporuka je da neke uzimate možda preventivno, kako biste sprečili razvoj ozbiljnih bolesti kao što je kancer. Neke zato što volite ljuto, pa vam možda smeta ljuta paprika, pa ćete radije da stavite to u hranu. Ali ono što je važno za mikrobilje jeste da sadrži, to su sada brojke, do 40 puta više svega onoga što su pomenuti vitamini i minerali u odnosu na biljke koje su odrasle. To je brokoli koje sad dodirujete. Ovde se nalazi mikrobilje heljde, slačice, suncokreta, rukole, kresalate. Znači, to je ono što se nalazi. Cvekle, da. Super hrana, kako često nazivaju mikrobilje, hrani i zemljište. A tu joj u mnogome pomaže suprug Nenad. Kad biljke izrastu na ovu upotrebnu visinu, onda se biljke režu i ti nadzemni ostaci i oni i koreni i onov sistem koji i ostaje u substratu, mi to zajedno ponovo kompostiramo. To je onda hrana u suštini za mikroorganizme koji treba da završe proces kompostiranja. Cijela ova naša priča je, kažemo, biodinamički zaokružena i gledamo da bude što je moguće održivija u tom nekom prirodnom smislu reči. Za nekoga ko voli život, ovde ga baš osjeća. Jer vi kad uzmete substrat u ruke, kad osjetite tu zemlju, kad uzmete seme, kad posijete po toj zemlji, zalijete, gledate kako niče, gledate kako iz dana u dan kako raste, jer morate dnevno da vodite računa, zato što su relativno plitke posude, znači morate voditi računa kada je topli dan, kada je, ako je to u kuhinji, onda ako je sunce obasjalo biljčicu, znači, verovatno je isparenje vode bilo veće. Znači, morate da se bavite njome i vi gledate jedan život koji stvarate. Lepota mikrobilja i klica jeste da vi to gledate iznova, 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 iznova. Znači, kako se život rađa. Da. Jedna postdoktorantkinja, znači svoje postdoktorske studije narednih godina i po dana će raditi, odnosno radi već, na Zagrebačkom medicinskom fakultetu. Ispitivanje onkološka svojstva i uticaj nutritijenata i, kažemo, elemenata koji se sadrže u klicama i u mikrobilju. Maćemo brokolije. I ono što je ideja da se utvrdi kakav efekat imaju na lečenje onkoloških pacijenata. Rotka. I shodno tome, radit će se na našem, mogu se ponosno kažem, na našim klicama i na našem mikrobilju.
Danijela, zašto je važno da stavimo i ulje? Ulje je važno iz razloga što vitamini, kao što su vitamina A i D, nisu rastvorljivi u vodenoj sredini, već u onom što je zove masna sredina ili nepolarna sredina, kako bi rekli hemičari. I iz tog razloga uvek kada pravimo salatu dodajemo izvesnu količinu ulja. To ulje može da bude u ovom slučaju suncokretovo, hladno ceđeno, a može da bude i neko ulje koje koristite svakodnevno, a više vam prije. Bulgur je durum pšenica, a Danijeli je zajedno sa domaćim pasuljem, tetovcem, poslužio kao inspiracija za proizvodnju inovativnih biljnih posnih sireva. Ne sadrži nikakve konzervanse, nikakve aditive. Sam proces proizvodnje uključuje u ovom slučaju pasulj, i to pasulj sa našeg podneblja. Ovo okolo što vidite u boji, to su sušene klice rotkve, dajkon rotkve. Ako je u pitanju ono što je ovaj drugi sir, a to je onaj koji smo nazvali bulgrina, jer je u osnovi se dobija od bulgura. Takođe, samo fermentacijom koja je dugotrajna bez dodataka, u ovom slučaju čak ni tih bakterija mlečne kiseline, one se same formiraju posle 3 nedelje. I to znači čuva se u ulju, sadrži malo isto ovih naših klica sušenih i mikrobilja. U ovom slučaju ovaj izbor naš bio za nekakav natural uobičajeni, ali imamo ideju da i pravimo onaj koji je pikant sa malo onako ljućom notom, nešto što će verovatno biti i dimljena varijanta. Matični sok od cvekle, jabuke i šargarepe, energetski napitak od žitne trave sa sveže ceđenim korenom đumbira, može biti vaš način da svako jutro nazdravite zdravom životu. Otkud ideš, Nikola, Nikola? Idem iz Krušedola, Krušedola. Ljubio sam Krušedolke najlepše devojke garave. Ljubio sam Krušedolke najlepše devojke garave. Je li lakše i lepše uz pesmu? Uvek je bilo uz pesmu lakše i lepše. Pesma ti da volju, da ti elan, da ti život da radiš i da pevaš i sve. A ako nema i pesme, nema ništa, propada život, nema sigurnosti života, nema ništa. Znači, pesma nas je održala i što kažu ljudi, pesmi hvala. Vladimir, ovako uz oca, je li lepo i zapevati i u voćnjaku malo i svega pomalo pa... Da. Pa uz oca uvek lakše. Pošto smo ostali na selu, odimo otprilike hektar voćnjaka, ovdje su nam breskve, ovamo je vinograd, dole ima i kajsija. Moramo svega, malo ratarstvo, malo povrtarstvo. Mi imamo kući nešto iz stočarstva, držimo i svinje i tako. Gde preliva, gde nedostaje? Kakve su? Kažete, u poljoprivredi jedna godina mora da ide unapred, da se uštedi. Pa normalno, ono što kažu stari ljudi, znači nikad se lanska godina ne troši, uvijek se čuva za narednu godinu. Ako slučajno narodna godina omali, znači nije bilo dovoljno vlage, nije bilo dovoljno kiše, znači odmah automatski povlači i voćarstvo i ratarstvo. Znači, smanjuje se plodovi, smanjuje se kvalitet, smanjuje se prodaja odmah, da ne kažemo duplo, možda i više struko, znači izgube se plodi, tu su automatski pare. Tako, još da su naši stari, oni drže vinograde. Evo, ja sam tu posadio, sad kako bude, ima jedno desetak sorti, pola ima vinskih, pola stonih. Tako da ima i pola za pijacu, pola za vino. Ima li Bostana ovde nekad bilo? Ovo je naš kraj bio, većinom, pa nas je Bostan izgradio. Ribica je bila jako nerazvijeno što se tiče domaćinstava, objekat i tak dalje. Kad su ljudi počeli da sade Bostan,
Bosna se čak nosio Bosna u te sve naše okolne zemlje, pa da, sve su većinom zemlje, da ne kažem strane zemlje, da, Makedonija, većinu smo Bosnu nosili. Jer što Bosna pođe Bosnom, to ne može niko. A džabe nema naroda, omladina se razvukla, devojaka nema, momci ostali. Nema, evo te, moj sin ima, evo, 32. godina, nije oženjen. Kad misli, primjer, da se ženi? Nije da se ne bi ženio, nema s kim. Pa razmišlja oni svi, nije samo on, ali nema, uzmite se. Dobro, hajde vidimo šta on kaže. Evo sad ćete čuti njega. Kaži, normalno, kao i svaki momak što je ostao na selu, da, koji se nije oženio, normalno da razmišlja. Malo to teže ide kod nas. Jeste, nama je tu Ruma i blizu, kao mi grad. Da, mi, pa u Rumi smo često, malo pa smo u Rumi. Pošto naš opština Irig nije tako nešto razvijena, nemamo neke osnovne stvari da kupimo u Irigu, onda idemo za Rumu i tako. Pa da, ali nije ovo sad neko selo iza sedam gore i mora? Da, nije, lepo je selo, devojke Ribica, da. Da vidite, tu je Fruška gora, da, lepi pogled i to sve. Šta ja znam, teško se opredeljavaju. Pa dobro, možda sad evo svako da voli da živi na gradu. Ja volim da odem, evo sad sam bio pre neki dan, lepo je to sve. Budem ja tamo par sati, ali više volim da dođem na selo, zašto sam tu naviko i odrastao. Pa dobro, da mi pozovemo devojku ovde, pa da ipak ostanete. Tako, evo vidite, tu je mlad voćnjak Vresak, evo mlad vinograd, do godine ide na stubove, bit će tu jedna i vikendica, tu ima evo orah, lepa hladovina, otac zna lepo da peva, da. Milina. Otpeva će. Ana dođe, znaj kad ne bi problema. Rivičko vinogorje čuva dugu tradiciju vinara i vinogradara Iriga i fruškogorskih sela. Uz grožđe se ovde uvek imalo pomalo svega, a najviše pesme i ljubavi. Za dane vina i devojke dođu u Rivicu, a domaćini i gosti se silno raduju i tako već 22 godine. Krušedolke kažu najlepše devojke, ali i vredne. Tako je, kod nas ima više snajki nego krušedolke, ali smo sve zajedno. Kada je nastalo ovo udruženje, ovako ste mlade, rešene da tradiciju baka i recepte pretočite u nešto moderno? Tako je. Pre par meseci smo shvatile da mi u selu nemamo nikakvih druženja i dešavanja. Pa smo mi same lepo mlade odlučile da mi to pokrenemo, kad već naši stari nisu. I koliko vas ima u udruženju? Trenutno nas je oko 20 ukupno. Nadamo se da će taj broj povećati kad budu vidjeli da to ide u stvari. I ono što nas raduje kao organizator jeste činjenica da smo ove godine imali 252 uzorka vina dostavljenih na ocenu, što će reći da je bilo negde oko 120 vinara ili vinarija profesionalni koji su svoje uzorke vina dostavili na ocenjivanje. Stručna komisija sačinjena od 10 vrhunskih enologa i someljera dala je svoj sud i evo mi danas u to ime i u tu čast nazdravljamo, družimo se sa velikim brojem ljudi iz različitih krajeva i nadamo se da smo našu misiju ostvarili. To znači da smo male proizvođače hrane i vina stavili na pijedastal, da smo njima dali priliku da pokažu svetu šta je to što oni prave, šta je to što oni proizvode i da na neki način pokušamo da oživimo onaj kontakt između proizvođača i potrošača, odnosno da ti mali proizvođači hrane i vina mogu da prodaju svoje proizvode sa kućnog praga. Tradicija je kreće još od dede, pa je nasledio otac, pa smo nasledili i ja i brat, tako da nadamo se da će nastaviti tradiciju i naši potomci, jer je prelepo i uživanje u tom poslu. Za nas se školovao, ali ljubav prema tome naravno od dede krenula, koji je imao vinograde, normalno, kao i svaka kuća u Sremu, za svoje potrebe pravio i vino. I uz njega sam ja tako kao mlađi odlazio u vinograde, pomagao mu i od tad moja ljubav prema tome. Upisao poljoprivrednu školu. Mala ispravka, stručnu školu, vinogradar, vinar, smer u Irigu. Posle srednje škole sam odmah počeo da se bavim time, krenuo praktično da radim po vinogradima, po vinarijama, da skupljam znanje još sa strane, jer kao što znate, praksa je... I to je sad već desetogodišnje iskustvo? Pa može se tako reći, da. Zajedno sa školom i radom, da, da. I slaganje vina i hrane, negde Srem je i vinski i svinski. Baš tako, da. I onda smo na taj način uspeli da uklopimo i hranu i vino, što je ne ide jedno bez drugog. Kako se petrovačke kobasice slažu za ova vina iz Rivice? Pa, petrovačke kobasice se najbolje slažu. U sve idu. Ide uz vino, pošto su dosta ljute, pikantne, tako da može da se zalije sa vinom.
A vole li Sremci bačke ukuse i obrnuto? Pa vole, vole. Ja sam se iznenadio kad su me zvali prvi put ovde u, kako da kažem, srce Srema. Kao nema ko da izlaže tu i ja svake godine sad tu učestvujem i dobro prolazim sa mojim proizvodima iz Bačkog Petrovca. A probate li sremačke specijalitete? Da, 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 probamo. Svakako tu ima i Srema. Sad ima više ovih proizvođača odavde i Srema i dobri su im proizvodi i kobasice. U Divošu ste pored hamburga, muskata, bermeta, čuva i jedna specijalna sorta kosmopolita. Po čemu je ona specifična? Moglo bi se reći da je specifična po imenu. Ali specifična je i zato što nema je mnogo, nema je puno. Ljudi je iz nekog razloga nisu koristili. Da li je to do onih što su je proizveli ili do nečeg drugog, ja to ne znam. Moj pokojni otac je bio entuzijasta po tom pitanju i mi smo nabavili tu sortu. Eto, gajimo već nekih 5-6 godina i cedimo vino od nje i danas koristimo i za jelo, jer među prvima stigne, pa ko će odoleti tome. I ove godine stiže i priznanje za najbolje amatersko vino. Koliko vam znači takvo priznanje? Pa znači puno, dosta. Jedne godine smo čak bili apsolutni šampioni. Bila znači, ovo nije prva medalja? Ne, nije prva. Imali su najveću nagradu smo imali jedne godine. Ja mislim 2010. Onda smo bili najbolji, najbolje ocenjeno vino. Isto belo rizli. Neću da tugujem, hoću da šikujem, bio sam omak veselja. Silna su vina sa Fruške gore, a mali porodični podrum i biseri koji vinom pričaju priče predaka i planove budućih generacija. Nekada je svaka kuća imala podrum pun vina, od njih nešto manje od 600, 30 rivičkih porodica danas grožđe pretvara u vino. Savo, duže od 3 decenije ovde vaš podrum, proizvodnja vina. Pa tako je, tako je. U principu traje. Pa polovinom 90-ih je počelo, zahvaljujući rođacima iz Beograda koji su vinopije, njihovim poznanicima, prijateljima, tako smo počeli sa pola hektara i eto sad smo došli do 3. Ali kažete, na ovom mestu vinarija je izgrađena pre 15 godina u ovom obliku. Stvaralo se svake godine po nešto, a inače su rivice imala puno ovakvih nekad podruma, međutim, stvari koje su se dešavale u okolnosti, malo ih je ostalo. Opet, sa druge strane, se trudite da tu tradiciju vinarstva u Rivici održite, pa 22. manifestacija je po redu. Okupi dobra vina ovog kraja i ljubitelje vina. Pa u svakom selu ima poneki zaluđenik, kao što sam ja. Dobre, nisam zaluđenik i od splet takvih okolnosti bilo da se bavimo mi što se bavim. Sad da sam voleo to nekad, nisam ni razmišljao da ću se baviti time, mada je uvek ponavljam kraj koji je imao vinograda i vine. I onda jednostavno i cilj ove manifestacije, vraćam se na manifestaciju, cilj manifestacije jeste da okupimo sve vinare sa Fruške gore, znači sa ovog našeg podneblja, sve male, da ih podstaknemo da se probude. Podstakli smo i na neki način, kvalitet smo podigli malo, pričamo uopšteno o ljudima koji je ovde. Međutim, nažalost, još ih je malo. Ipak je to premalo za ovaj kraj, pošto je Virik, naprimer, u 17. veku je Irik bio, što je bilo u Viriškoj opštini, površine, sad je to cijela Fruška gora ima. Znači, imali smo ogroman potencijal nekad koji je nestao zbog nekih stvari koje su dešavale u istoriji i, nažalost, Irik se nikad nije više vratio onom što je bio. Karlovci su ostali, tamo je bila duhovna elita, Vršac je bio tamo gde je bila nemačka elita, da, tako da, a Irik je, nažalost, nestao po tom pitanju. E sad se to polako vraća, ali treba puno vremena. Ekipa Znanja i Manja nastavlja putovanje. Beležimo šta raduje, a šta muči naše domaćine.